prošle godišnjice, 73. Ove godine slavimo 74 godine rada, da kažemo, ova godina je bila turbulentnija nego ikad. Na svim poljima, znači, aktivnosti je bilo nikada više, kroz celu istoriju Mlekarske škole ne pamtimo toliko što, kroz projekte desilo se puno lepih stvari, bilo i onih manje lepih, naročito što se tiče funkcionisanja škole, nažalost nije nam odobreno odeljenje, pekar i mesar, iako svi smo svesni potrebe za ovim kadrovima u celom našem regionu, u Pirotu, van Pirota. Kažem, Mlekarska škola je jedina škola u jugoistočnoj Srbiji, prva je u Nišu, a naredna u Negotinu. Tako da mi ovim, da kažemo, prehrambenim kadrovima opskrbljujemo i opštine kao što su Kalna, kao što je Knjaževac, i iz ovih sredina ima velikog interesovanja za našu školu. Kažem, nažalost, ove godine nisu nam dozvolili to odeljenje, ali naravno, tu smo, borit ćemo se da naredne godine upis bude drastično bolji. Što se tiče samog upisa i interesovanja za naše obrazovne profile, tu smo zadovoljni, možemo biti zadovoljni. Ovo odeljenje zaista popunjena su nikada više procentualno gledano. Bilo je i više, 15, više desetina molbi je bilo, ali, kažem, nažalost, nisu nam dozvolili to odeljenje. Druge lepe stvari, projekat, prošao nam je projekat, odobren je projekat iz ministarstva, projekat krova, učenici su nam bili u Gabrovu, u Plovdivu, u Prijedoru, u svim gradovima Srbije, tako da zaista jedna ispunjena godina i dobrim i lošim stranama. Pamtit ćemo, naravno, više one lepše strane, tako da to je to što se tiče protekle godine. U domu učenika stanje je veoma zadovoljavajuće. Ove godine, ponovo kažem, beležimo mali porast. Imamo 75 učenika u domu, što studenata, što učenika, tako da je stanje više nego zadovoljavajuće. Idemo korak po korak, stepenica na više. Ja moram da se vratim na onu vašu prvu konstataciju da, nažalost, odeljenje nije odobreno, ali evo danas je sajam zapošljavanja i kao prvi od traženih poslova po broju poslodavaca koji traže posao jesu upravo iz prehrambene struke radnici. Upravo tako, taj neki zanatski profil koji mi školimo, on je tražen ne samo kod nas, nego u svim gradovima Srbije. I mi, nažalost, delimo sudbinu većeg dela škola u Srbiji iz oblasti područja rada, poljoprivreda, proizvodnje i prerada hrane. Kažem, naišli smo na neko nerazumevanje, počev od lokalnih struktura, na kraju i u ministarstvu. Meni kao čoveku to zaista nije jasno, s obzirom da prema zvaničnim podacima Nacionalne službe zapošljavanja, pekara i mesara je najmanje u Pirotu. I najtraženije su zanimanja, svi naši socijalni partneri, da kažemo, negoduju i traže, ali nažalost obraćaju se kod nas na neku, nije, pa da kažemo, pogrešnu adresu, trebaju se na drugu stranu obratiti. Da li ovaj tempo možete održati u narednoj godini koja vas očekuje, s obzirom da je naredna, možemo reći, jubilarna 75. godišnjica? Upravo tako, ono što je da nas nabijemo taj neskrivene potencijale, neskrivenu energiju, i siguran sam bit ćemo još bolji.